Sećate se priče o izgubljenom medvediću Brownu, koga je u Zagrebu na parkingu izgubio dečak Luka. Tada je njegova mama Marina na mreži X zamolila da ako neko živi u blizini, potraži igračku za koju je njen sin, koji ima Downov sindrom, vezan od rođenja. Ubrzo se oglasio naš kolega sa HTV-a, Nikša Barlović, pronašao igračku i najavio da će do primopredaje medvedić biti kod njega, a da će se on potruditi da mu u Zagrebu bude ugodno i zanimljivo i da će redovno objavljivati slike kako bi Luk i igračka manje nedostajala. Pričalo se o tome u regionu, Nikša je objavljivao slike Brownovih avantura, koji je čak stigao i do Norveške. A pošto je porodica Tahirović ponovo bila u Zagrebu za vikend, došao je trenutak da se Brown vrati kući i bude s Lukom, ali i da se prethodno upoznaju i druže sa Nikšom. Marina Tahirović je, baš kao i u januaru, govorila za Svet i mi, ali ovoga puta o tome kako je izgledao Brownov povratak kući. Bilo je vrlo onako stvarno emotivno. Prvo, Luka je milion puta ponovio u toku jučerašnjeg dana i dan pre. Brown, Zagreb, Nikša. I onako on je to u krug ponavljao i onda kad je ugledao Nikšu, zagrlio ga je, pa ga je izljubio, pa mu je Nikša dao onako Browna, pa je on onako prvo, mislim, to je toliko stvarno onako emotivno izgledalo, on je držao Browna onako, zagledao ga s jedne strane, s druge, valjda kako ga nije video 3 meseca. Ja ne znam koliko puta se on Nikši zahvalio. Hvala Nikša, pa mu poslao srce, pa mu poslao poljubac. Nikša onako, mislim, vidi se da je i on zaista onako, da mu je bilo drago zbog svega toga. Inače, ja moram da kažem, Nikša nas je odveo, trebalo je mi njega da vodimo na ručak, u stvari je obrnuto bilo, Nikša je onako kavaljerski odveo nas je u super onako jedan restoran, Stari Kotač u centru Zagreba, i gde smo imali stvarno onako jedan fenomenalan tretman. Prvo me je naučila, u stvari utvrdila je ono što sam ja i ranije mislila, da ljudi suštinski jesu dobri i da valjda onako dobri ljudi lako se pronalaze jedni druge i da onako treba verovati u principu u ljudsku dobrotu i u ljudske onako odnose. Mislim, juče smo Nikša i ja pričali, gde sam mu se ja zaista onako po ne znam koji put zahvalila, sada i uživo, mislim i uživo kad smo se upoznali, fizički videli i tako upoznali, gde sam mu rekla da poznajem toliko ljudi iz stvarnog života za koje znam da bi ih sigurno mrzelo, uslovno rečeno, da odu, da pogledaju da su se našli na Nikšinom mestu, i kad sam ja onda napisala poruku da je medved izgubljen i sve to, prosto njegova onako dobra volja i njegova onako zaista potreba, gde je on rekao, pa ja imam isto decu i ja sam potpuno to razumeo, zamislio sam da se to dogodilo nekoj od mojih ćerki i zaista sam onako zahvala na njegovoj to i prosto i brzini i reakciji i zaista pre svega onako dobroj volji i prosto želji da pomogne. Divno je ovo sve što se dogodilo, zaista vratilo onako, posebno su ljudi reagovali na tu relaciju Beograd-Zagreb, to je nekako najviše u celoj ovoj priči izazvalo onako tog pozitivnog efekta. Ja nekoliko puta sam rekla, ljudi su ili dobri ili loši. Nema to veze ni sa mestom rođenja, ni sa mestom boravka. Imao je super onako jedno putešestvije. Mnogi su onako u šali rekli, pa Brown vodi mnogo zanimljiviji život nego ja recimo, ili da, tako je to ispalo.